Sve što ste znali o siru, zaboravite. Sir koji se ovde pravi nije od mleka, već od pasulja. A ako može mleko od badema, zašto ne može i sir od pasulja? Najizazovnije je bilo napraviti taj fermentisani proizvod od pasulja koje sam ja nazvala sir od pasulja. Trebalo je da se dopadne ukusom, izgledom, da možete da kažete da je sir. Kada ljudi pitaju šta je to ispred njih, deluje im vrlo lepo na oko, ali kada kažete da ste fermentisali pasulj i da to nazvali sir, pa sad različito reaguju na to. Ima oni koji su probali neke sireve koji ne sadrže mleko, koji su najčešće ovim ukusom prijatno iznenađeni i sviđa im se, i ovi drugi koji očekuju, imaju neke očekivanja, pa se onako dvoume, sviđa im se, ne sviđa im se. Sir od pasulja vas je šokirao. Iz ove bašte izlaze brojni recepti koji su spoj nauke i ovog bilja. Još jedan proizvod koji sam takođe, ne mogu da kažem osmislila, ali ponudila, jeste jedan proizvod koji se pravi od pšenice, tačnije od bulgura. To je specijalna vrsta pšenice. Fermentiše se pšenica i nazvali smo ga sir od bulgura. Super heroj iz moje bašte je neizostavno brokoli. Pored svih drugih, to je jedna od najpoznatijih biljaka sa visokim sadržajem sulforafana, supstance koja preventivno utiče na suzbijanje vrlo opake bolesti od koje boluje veliki broj ljudi kod nas, a to je kancer. Mislim da tempo života koji je danas aktualan, na to da brzo živimo, traži jedan potpuno drugačiji način ishrane kako bismo sačuvali zdravlje. Način da razbijete predrasudu da biljna hrana nije ukusna jeste da je probate. I to je po meni nešto što odmah razbija sve iluzije koje ste godinama, sasvim sam sigurna, sebi predočili. Mislim da ovakva ishrana ima budućnost ne samo na Balkanu, nego gledajući, mislim, ceo svet, zato što se suočavamo sa izazovima kada je u pitanju hrana. A ako ste mislili da je zdrava hrana dosadna, pa možda je samo niste dali šansu.